poklon za mame domaćice. Pet cena za kuhinju. Dobro. Broj. 18. 18. 18. Ko će obradovati mamu? Idemo dalje. Jedan voćni napitak da se osvežite. Idemo. Idemo. Broj. 25. Broj. 25. Jao. I kutlača još jedna. Trenutno je pomoranđa, čika dane, nemojte da žurite. Pomoranđa! Imamo jedan čorak. 61! Još jedna pomoranđa! Biće. Ovde će dobro da se vuče spin. Probudi lava u sebi, tri. Idemo, kocem. Oj, broj. Osam. Jaga. Probudi lava u sebi, evo ga. Mali lavić. Bravo. Evo je. Jedna od najboljih nagrada. Za sve domaćice. Za dobar pasulj. Broj. 21. Broj. 21. Evo ga. Evo i ovde imamo. Koji je ovde brojio? Evo vidi kukloča je tu. Evo ga ovde. Bravo. Nagrade su tu.